3. septembra za učenike osnovnih i srednjih škola počela je nova školska godina. Predsjednik Darko Glišić toga dana je obišao 4 matične škole u našoj opštini i đacima prvacima uz najlepše želje podelio svetleće prsluke i narukvice. Nažalost, nešto manji broj prvačića, negde po našoj evidenciji oko 16 njih, manje nego prošle godine, krenuo na teritoriju opštine Ub u prvi razred i mi smo se trudili da nekim prigodnim poklončićima pre svega im skrenemo pažnju da na putu od škole do kuće i nazad vode računa o bezbednosti u saobraćaju i u tom smislu su naši pokloni koncipirani, da im naravno poželimo sve najbolje, da slušaju svoje nastavnike, slušaju svoje roditelje i da eto krenu neki novi život koji svakako počinje prvim danima prvog razreda. Predsjednik opštine je obišao seoske osnovne škole i upoznao se sa njihovim manjim problemima. Pa obzirom da su to škole koje imaju dosta svojih područnih odeljenja, dakle mi smo obišli matične škole koje egzistiraju na teritoriji opštine Ub, one izgledaju dosta dobro i njihova infrastruktura je dosta dobra, negde više, negde manje, ali ta odeljenja izdvojena koja se nalaze po selima širom opštine Ub nisu u najboljem stanju i u razgovoru sa direktorima škola videli smo da ima u nekoliko sela tih problema i dogovorili smo se da tokom septembra mjeseca zajednički dogovaramo, razgovaramo i da vidimo koja sredstva treba da opredelimo da i tamo poboljšamo uslove za rad dece koja budu pohađala školu u tim izdvojenim odeljenjima. O bezbednosti đaka mora se svakako brinuti. U tu svrhu u Munjasu postoji video nadzor, ali i školski policajac. Vidjet ćemo za škole u selima na koji način to možemo da rešimo, ali obzirom da je tamo jako mali broj đaka, mislimo da bi neki pojačan nastavnički nadzor mogao da to sve u potpunosti iskontroliše, a što se tiče saobraćajnih policajaca, odnosno školskih policajaca koji treba da brinu o bezbednosti i regulišu saobraćaj u neposrednoj blizini škola, u Ubu postoji ovdje Milan Munjas, školski policajac koji je u obe smene tu. Trudimo se da dakle između smena i kad su veliki odmori to pojačamo u dogovoru sa ljudima iz odeljenja unutrašnjih poslova sa ponekim saobraćajnim policajcima. Sve što je do nas da pomognemo, tu smo. Naravno, najviše se mora raditi na edukaciji dece, da ona vode računa, da one dakle, obrate pažnju na sve ono što je potrebno da obrate pažnju kako bi ta bezbednost bila potpuna. U tom smislu smo mi opredelili te naše poklone koji sadrže i taj neki marker koji su eto, tako nazvali pažljivko, vrlo simpatično i jednu malu brošuricu koje će deca moći da kroz sliku i reč prođu kroz to šta je nešto što je i njihov deo obaveze da svi zajedno budemo bezbedni i da predupredimo neke loše stvari. Ono što se naravno dešava unutra, to je stvar učitelja i tu nema nikakve dileme. Upske škole imaju odličan učiteljski kadar i sasvim je sigurno da će tu biti puno dobrih đaka i puno dobrih ljudi koji će sutra izrasti u neko ko će pomoći nama da se razvijamo i brže i bolje. Svoj obilazak predsjednik opštine započeo je u osnovnoj školi Sveti Sava u Pambukovici. Učiteljici Divni Glišić, koja je u ovoj školi primila đake prvake, ovo je 9. generacija učenika. Roditelje sam već učila, imam tu dece gde sam učila i oca i majku i sad učim i njihovu decu. To već ima već odavno baš tako. U ovoj školi osnovno obrazovanje započelo je 8 učenika. U ovoj školi u Pambukovici inače ima u Dokmiru 4 đaka i ima u Raduši 2. Evo koji je savjet prvacima dala učiteljica Divna. Samo da eto, budu redovni đaci, stvarno da redovno dolaze u školu i da slušaju pre svega učitelja, a onda svoje roditelje. Osnovna škola Rajko Mihajlović iz Banjana ove godine upisala 49 prvaka u matičnu školu i 6 izdvojenih odeljenja. Izdvojenim odeljenju Vukona ne upisujemo ni jednog učenika, što je vrlo tužno ove godine. Ali šta se može? Znači, znamo i sami da se posljednjih godina u Srbiji drastično smanjio broj učenika i broj odeljenja, tako da su se stvorili problemi i nastavnom kadru koji gubi procente angažovanja u nastavi i to će biti i dalje problem prisutan. Mnogi su proglašeni za tehnološki višak, ali pošto je počeo trend nekog većeg rađanja, više beba se rađa u Srbiji prošle, pretprošle godine, kako sam čuo preko medija, nadam se da će se taj trend nastaviti i da će u perspektivi škole biti punije đaka. Osnovna škola Dušan Danilović iz Radljeva ove godine je upisala 33 prvaka, od čega u matičnoj školi 8. Pa evo, svi smo se trudili da njima ulepšamo, jutro su došli zajedno sa svojim roditeljima, onako
malo su se krili, ali u toku dana sve je već bilo mnogo bolje, jer većina od njih imaju stariju brata, sestru, pa su oni ranije dolazili ovde, upoznali učiteljicu. Mislim da je sve proteklo u najboljem redu i da će njima biti danas fino kao i u budućnosti. I u ovoj školi problem je mali broj đaka. Pa evo, mi smo prošle godine imali odeljenje više, što se tiče viših razreda, dva odeljenja petog, znači dva odeljenja osmog. Obzirom da je izašlo dva odeljenja osmog, upisali smo jedno odeljenje petog razreda ove godine, znači broj dece se smanjio za ovo jedno odeljenje. Dve Sofije su nam rekle kako provode svoj prvi dan u školi. Kako ti je prvi dan u školi? Dobro. A kakav si tu prsluk dobila? Lep. A od koga si dobila, jel znaš? Ne znam. Je li to predsednik opštine bio onaj čika što vam je dao? Da. Reci mi, kakva je učiteljica Sloba? Dobro. Šta ste radili danas? Crtali. I hoćeš ti voleti školu i voleti da ideš u školu? Hoću. I biti odličan đak? Da. Jesi stekla neku najbolju drugaricu danas prvi dan? Nisam. A sa kim sediš u klupi? Sa Sofijom. Znači dve Sofije sede zajedno. Da. Hoćeš i ti biti odlična kao tvoja drugarica? Da. I kako ti se sviđa prvi dan u školi? Lepo. A je li učiteljica mnogo stroga? Ne. A od koga si ti dobila taj prsluk i narukvicu? Jesi zapamtila? Od predsednika opštine. Đake prvake u osnovnoj školi Dušan Danilović primila je učiteljica Slobodanka Jovanović. Ove godine imam 8 prvaka, prošle godine sam imala 10, nekada sam imala i 21, ali kako i sami znate, natalitet je veoma u opadanju i to je to. Recite mi, kako im je protekao ovaj prvi dan? Pa divno, na početku su mi došli roditelji, podelila sam knjige, udžbenike, imali smo mali roditeljski sastanak, dala sam raspored časova, crtali smo, pevali smo, pričali smo kratke priče i tako, pesmice. Najveći broj prvaka primljen je u osnovnoj školi Milan Munjas. Pre prijema prvaka održana je prozivka učenika petog razreda. Upisano je 6 odeljenja, ukupno 163 učenika za sada. Mada imam, danas su se javila 2 učenika, to je očekivan broj. Jedno manje nego koliko nam je osmaka završilo razreda, ali znači očekivano nešto više, za 8 učenika više nego prošle godine koliko smo imali petaka, tako da je to dosta dobro, zadovoljavajuće u okviru naših normi kako je planirano i ništa nije neočekivano. Nastavnik Milojko je prvog dana poželeo sve najbolje učenicima. Kao i svake godine i kako dolaze godine, da ih bude što više, da ih bude bar za 6, 7, 8 odeljenja, da uče, rade, pa da svi želimo da bude i neka bolja, lakša vremena, ali kažem, mislim da neće biti, nastava je potpuno zastupljena, stručno, krenuli smo od prvog dana, udžbenike su dobili podeljeno, znači postoje apsolutno svi preduslovi da sve bude lepo završeno. Razredne starešine učenika petog razreda su sledeći nastavnici. Petom jedan kolega Jadžić Vera, nastavnik srpskog, petog dva Sanja Mitrović, nastavnik biologije, petom tri Sonja Bjelogrlić, nastavnik francuskog jezika, petom četiri Goca Gacinović, nastavnik matematike, petom pet nova koleginica za matematiku koja je došla, Nikolić Slavica, i petom šest opet novi odeljenski starešina kolega Petrović Dejan, nastavnik fizičkog. Većina odeljenja je kombinovana u smislu da učenici uče ili engleski, ili francuski, ili ruski jezik. A mi smo posjetili odeljenje 5.4 kom je razredni starešina Gordana Gaćinović. Kako se zoveš? Marija Runjajić. I koliko godina imaš? 11. Gde si završila prethodna 4 razreda? 4.4. Kod koga? Kod Verice Miletić. I kako je bilo tamo? Super. A reci mi, ja se plašiš sad 5. razreda, bit će tu puno nastavnika? Ne. Kako ti se čini ovaj prvi dan? Super. Kakva je razredna goca? Super. Jel voliš inače matematiku? Da. Jesi imala neki omiljeni predmet? Ne. Znači svi su ti dobro išli. Da. Kakav si bila đak? Odličan, s svim deticama. Kako se zoveš? Ivo Nikolić. Gde si završio prethodna 4 razreda? Kod Dušice Simunović. To ovde na Ubu? Da. I kako je bilo kod učiteljice? Super. A šta misliš, hoće li sad biti teško u 5. razredu? Imaćeš puno nastavnika i puno predmeta. Neće biti teško. Kako ti se čini ovaj raspored, je li težak? Nije težak, odlično. Kako se razredna pokazala ovih prvih par minuta, ali fina? Fina, mnogo. Hoćeš učiti dobro? Hoću. Jesi zato se u prvu klupu što voliš školu? Da.
Nastavnice, koliko ste petaka dobili ove školske godine? Ovde sada 28 učenika imam. Inače, ovo mi je šesta generacija u Upskoj školi, tako da mislim kako koja generacija stiže, tako sve su nekako zreli i zreli, pa vidjet ćemo. Šta ćete im poželjeti u nastavku školu? Pa ništa, da budu zdravi, da redovno rade i tako, sve će biti dobro. Hoće li matematika biti teška? Pa ne znam, uglavnom ne bude. Sad ima i kome jeste teška, ali dobro, prevaziđemo to nekako. Prijem đaka prvaka obavljen je od 13 sati. Raspoređeni su u 4 odeljenja. Prijemu je prisustvovao i predsjednik opštine koji je pozdravio prisutne, a zatim učenicima podelio poklone uz pomoć aktivistkinja Kancelarije za mlade. Ove godine je u matičnoj školi upisano 108 prvaka i 57 prvaka u izdvojenim odeljenjima, dakle ukupno 165 prvaka, što je negde približno prošlogodišnjem broju, u stvari nešto malo manje, ali ne baš tako drastično. Prvi razred ove godine primile su učiteljice Dušica Simeunović, Tanja Đurđević, Zorica Sarić i Verica Miletić. Prvaci su raspoređeni u 4 ujednačene grupe i eto ove godine se desilo tako da smo u svakoj grupi, odnosno u svakoj odeljenju imamo 15 dečaka i 12 devojčica, po 27 učenika u odeljenju. Svi koji su bili na spisku za raspoređivanje danas su došli i raspoređeni su, otišli su u svoje odeljenja, ali su nam se danas već javila dva nova prvaka koja ćemo uključiti već sutra u nastavu. Mi smo posjetili odeljenje prvo 4. Kako se zoveš? Sanja. Kako ti je u školskoj klupi prvi dan? Dobro. Jel nije strašno? Ne. A reci mi, sjela si tu sa dečakom, jel ga poznaješ od ranije ili ste se sada upoznali? Od ranije, iz vrtića, jel? Jel se plašiš školice? Šta misliš, gde je bolje, u školi ili u vrtiću? U školi. U školi, hoćeš biti odličan đak? Da. Jel znaš da čitaš i pišeš? Da. Kako se zoveš? Veljko. Koliko godina imaš? Koliko? 6? 6. Kako je bilo u vrtiću? Lepo. Šta misliš, hoće li biti bolje u školi? Mislim da hoće. Kako ti se čini učiteljica, je li dobro? Mhm. Hoćeš biti odličan đak? Mhm. Ko ti je drugar što sedi sa tobom? Jesi ga tek upoznao ili ga znaš od ranije? Ne znam ga. A ne, tek se upoznao. Jana. Koliko godina imaš? 7. Kako ti se čini prvi dan u školi? Lepo. Je li udobna ta stolica i klub? Jeste. Kako ti se čini učiteljica? Lepa je. A je li dobra? Da. I kakav ćeš ti biti đak? Dobar. Jesi išla u vrtić? Da. Šta misliš, hoće li biti lepše u školi ili u vrtiću? U školi. I jel znaš da čitaš i pišeš? Da. Sve? Da. Koliko ste prvačića dobili ove školske godine? 27. Kako vam se čini ovako na prvi pogled? Niko ne plače, svi su... Divno, predivni su, ne plaču, vidim da im nije nepoznato da idu u školu, da vole školu i ja mislim da će zaista biti dobri đaci, da će napredovati, da će biti ponosna na njih kao i na svoje generacije. Koliko ste do sada izveli generacije? A pa dosta, zaista ne brojim, ali ih je bilo dosta i divni su, zaista ih se sećam ovako, imam lepe uspomene i volim svoj posao i trudim se da u svom radu maksimalno se dajem toj deci, ali za uzvrat dobijam tu ljubav od njih i jednostavno uspeh koji je sigurno i cilj mog truda i njihovog. Šta ćete im poželjeti na početku školske godine? Poželeću im da budu dobri đaci, poželeću im svu sreću ovoga sveta i da se raduju životu. Evo i poruke pedagoga đacima prvacima, ali i njihovim roditeljima. Prvačićima svakako samo to da se u školi prijatno i lepo osjećaju i lepo da se druže. Naravno da slušaju svoje učiteljice, poštuju svoje drugove, sarađuju sa njima, a njihovim roditeljima bi poručio da ozbiljno shvate njihov polazak u školu, da ih proprate u njihovim aktivnostima i najiskrenije sarađuju sa učiteljicama, pogotovo od prvih dana dok oni malo još ne pođu, ne krenu i ne uhodaju se u taj novi sada režim rada u odnosu onaj koji su imali u predškolskom ustanovi, jer to je ipak obaveza malo veća.